Evo kafija mi imaš, pišim u sebi. Da, ja. Zini, ja švita te li jela. Ne, ne, na jama i na kanal. Ok, smo već. Ja već pacijem se i mislila da je to stiket da to ne film u cijem času. Zato što Lila Kruger velika što isi kisla pisla. Ja, okej. Ja idu u tekra, što Yeah, this is this.